Da, evo nas ponovo nazad. Kao što ste videli, džingl listamo štampu i to radimo sa kolegom iz sportske redakcije Aleksandrom Petraškovićem. Dobrodošao kod nas. Dobrodošao iz Amerike, pošto... Dobrodošao nazad. Prošlo 2 godine. Dve godine prošlo od... Možemo tako na neki način da kažemo i usavršavanja. Upravo tako, master dokumentarističko novinarstvo, da. uspešno završeno. Kakvi su utisci iz Amerike? Utisci su fenomenalni. Prošlo je 2 godine, ali stvarno kao dlanom od dlan. Ja sam pre upravo tako 2,5 godine dobio ponudu od američke ambasade ovde u Srbiji da odem tamo na stručno usavršavanje preko Fulbrightove stipendije. I 2 godine sam bio na Univerzitetu Missouri, koji je ujedno i jedan od najprestižnijih novinarskih fakulteta. To jest, fakultet je deo univerziteta, a taj fakultet je i najstariji novinarski fakultet na svetu, osnovan negde krajem 19. veka i samim tim najprestižniji. I stvarno, od profesora, opreme koja nam je bila na korišćenju, gostujućih predavača, sve je bilo na vrhunskom nivou. I stvarno sam oduševljen sa iskustvom celokupnim i mislim da je ova diploma samo bonus za mog trenutnog poslodavca Radio televiziju Vojvodine. Šta si sve radio tamo? Nije da se hvalim. Gde smo mi u odnosu na njih? Koliko kaskamo? Pa mislim finansijski najviše da zaostajemo i da je to u neku ruku nepremostivo. Možda jeste u nekim delovima. A pristupa poslu u nekoj brzini, važnosti vestima? Elanu, da, možda. Da. Ja bih krenuo te finansijske strane. Mislim da je to... Vidi se da si bio u Americi, tamo kapital najvažniji, da. Mislim da stvarno bez toga produkcijski neke stvari ne mogu da se reše. Koliko god mi uspevali negde to da nadomestimo uz neku našu improvizaciju i sve, prosto neke stvari je nemoguće nadomestiti. I bio sam tamo, učestvovao sam, pošto poslednji semestar mi je podrazumevao stručnu praksu, pa sam radio u Njujorku za Ronana Ferrova, koji je jedan od najpoznatijih istraživačkih novinara na celom svetu. I imao sam priliku da snimam podcaste, da učestvujem u snimanju, da budem asistent na snimanju tih podcasta. Da, imao si pravu praksu. Jeste, upravo tako. I video sam kako to sve funkcioniše i stvarno je sve na vrhunskom nivou, ali je upravo na vrhunskom nivou zato što su ljudi plaćeni dosta dobro za to i imaju opremu koja košta nekoliko desetina hiljada evra. Što kreće da živi kod nas, ali je to u Americi već dobrih 10 i više godina na vrhunskom nivou. Stigao si tamo da pratiš sport, s obzirom da si sportska redakcija, nisi odustao od sporta, bez obzira što je dokumentarističko novinarstvo, tako? Tako je. Đoković igra u 9, to je ono što je najaktuelnije danas što pričamo. Miloš Raonić, ozbiljan protivnik. Pa ozbiljan protivnik, ali i redovan klijent za pobedu Novaka Đokovića. Tako da, jel očekuješ isto da se nastavi niz pobjeda našeg Novaka? Mislim da će Nole pobediti. Za sad je 9-0 u njegovu korist i bilo je nekoliko tesnih mečeva, ali s obzirom na to, mislim šta meni nekako uliva poverenje da će Novak opet pobediti, jeste da je sad u njegovom timu Goran Ivanišević, nekadašnji trener Miloša Raonića, i to bi sigurno trebalo da prevagne na Novakovu stranu i mislim da će upravo zbog toga Novak izaći iz ovog duela kao pobednik. Kako ti se čini njegova forma do sada, onako dozira ono njegovo? Lagano, bez previše utroška energije. Da. Zaista znao i nekih prethodnih godina i na nekim turnirima da nas prijatno iznenadi i kad ne igra svoj najbolji tenis i da kako turnir odmiče, on igra sve bolje i bolje. Tako da, eto, sad ovaj put igra i od samog početka dosta dobro. Mislim da su to bila prva 2 kola protiv japanskih tenisera. U stvari to je bilo drugo i treće kolo. Drugo i treće, da. Prilično glatko je dobio i jedan i drugi meč i mislim da sad tek uzima zalet za ovo što sledi i što je i najvažnije. Evo, baš tako glasi naslov u dnevniku Đoković i Raonić za polufinale, a u polufinalu ga čeka. U stvari ne znamo još ko će ga čekati jer je 2-2 trenutno u meču Federera i Sangrena. Vrlo neizvestan meč, bez obzira što je Federer tu poprilično veliki favorit. Da. Izvukao se iskreno protiv prethodnog protivnika, odnosno u drugom kolu. Imao je nezavidnu situaciju iz koje je uspeo da se izvuče. Vidjet ćemo ovaj put, 2-2 je trenutno. Ima iskustvo svakako, godine jesu sve veći i veći problem za njega, 39 godina je napunio, ali on se i dalje dosta dobro nosi sa tim godinama. Ja ne pamtim u istoriji
tenisa, da je neko toliko dobro igrao u tim godinama i da i dalje svaki put na početku Grand Slam turnira, ma šta mi mislili na početku i koliko god mi voleli Novaka, uvek moramo da uvrstimo i Federera u jednog od favorita. Apsolutno. Evo, kada uspesi spomenješ, moram da te pitam, pošto dolaziš iz Amerike, kako gledaju na Novaka Đokovića tamo? Pa zapravo da, većina ljudi koja je čula za Jesi se Srbiju. predstavljao tamo, kažeš ja sam iz Ti one si zemlje, prisustvovao nekom odakle je njegovom Novak? meču, tako na US Openu? ako se ne varam. Jesam. Još 2016. baš sam finale gledao sa Vavrinkom koji je izgubio. Nažalost, ja mu nisam doneo sreću. Doduše, prethodni duel koji sam gledao i prvi put da sam gledao Novaka uživo je bilo protiv Conge u četvrtfinalu te godine i taj meč je dobio, tako da eto, polovičan učinak, barem kad sam ja bio prisutan. I mislim da dosta ljudi zna za Srbiju upravo preko Novaka. Problem je stvarno što smo dosta nova zemlja, iako postojimo vekovima prosto jesmo mi na mapi, ali od raspada bivše Jugoslavije dosta njih ne zna na koje se sve republike Jugoslavija raspale. Onda ima malo teže objasniti, ali čim pomenite sport, da, dosta njih već zna, upućeno. Novak je, kao i svi sportisti, kao i svi ljudi koji su pratili sport i oni koji nisu, a negde su čuli za Kobe Bryanta, poprilično uzdrmani zbog nesreće koja se desila, pa tako i eto u Večernjim novostima pišu da je Novak izjavio da je Kobe bio uzor, prijatelj, inspiracija. Eto, kako i ti gledaš na taj događaj? Da, skoro sam čuo da je upravo Novak na ESPN-u, najjačoj sportskoj televiziji u Americi, baš u petak sad prethodni komentarisao njegovu vezu sa Kobeom Bryantom, što me iskreno još više potreslo i mislim da ceo svet je stvarno u šoku i teško da će se oporaviti. Meni i dalje skroz neverovatno da se to desilo i treba će mi neko vreme da shvatim da nema više Kobea Bryanta, istinske legende NBA lige. I Dnevnik piše, eto, odlazak Bryanta rastužio celu planetu. Da. Zaista ja mislim da je bilo možda samo 2 igrača u celokupnoj istoriji NBA lige koji su uspeli da imaju ovacije i domaće i publike na strani i prvi je Michael Jordan, drugi je Kobe Bryant i zaista takva veličina, mislim, imamo mi i sada u tom NBA-u, ja ne volim da poredim, to jest volim da poredim nekadašnji NBA sa sadašnjim i tu činjenicu da je liga u nekom trenutku bila dosta grublja, da se sad igra sa možda više faulova, da su određeni igrači zaštićeni, ali bez obzira na sve to, NBA liga i dan danas ima ozbiljne zvezde i to, ali kao Kobe Bryant teško da će se neko pojaviti. Da, ona njegova posljednja rečenica na oproštenoj utakmici, tačno na posljednjoj utakmici, kad je rekao Mamba out, to se na kraju, eto. I pa ne mislim, neće njegov... ali eto, tek sad je... Da, isto sam juče gledao na jednoj američkoj televiziji komentar Tracy'a McGrady-a, njegovog dugogodišnjeg rivala iz Houston Rocketsa i iz brojnih drugih klubova, koji je rekao da su oni i tokom karijere, a i posebno nakon karijere, ostali jako dobri prijatelji i da on njemu, mislim koliko to sad zvuči čudno, naglasio na početku kad su dosta bili mladi da bi voleo da umre mlad. I to je nešto što je stvarno potresno. Sigurno on to nije mislio nakon što je dobio 3-4 ćerke i 4 dece imao i zaista je isto Tracy McGrady, njegov dugogodišnji kolega, to komentariše da sigurno se promenio, da je to bila neka njegova mladalačka reakcija ili bunt, ali vremenom je on dosta sazreo i stvarno je živeo za porodicu i kaže da se tek onda ostvario i eto, sa 41 godinom je, nažalost, nas napustio. Evo, videli smo da su mu odali počasti, eto, brojni teniseri sada na Australian Openu, pa je Nick Kyrgios izašao sa njegovim dresom. Videli smo i kod proslave gola Neymara u ligaškoj utakmici protiv Lila da je isto jednom gestikulacijom također odao počasti. Eto, putem interneta svi mahom. Ja sam video Rafu Nadala juče da je isto dobar deo svog govora nakon pobede posvetio Kobe Bryantu i nosio je i kačket Los Angeles Lakersa i njih dvojica su isto bili jako dobri drugari. Dakle, ostavio je mnogo dobrih prijatelja iza sebe u svetu sporta i zaista mislim da je to neki nenadomestiv gubitak. Federer vodi 1-0 u 5. setu. Na svoj servis. Da, 1-0, sad je u prilici da uzme break. Tako da, eto, samo digresija jedna. Dakle, iskustvo će ipak presuditi. Najvjerojatnije će iskustvo presuditi, pa ćemo opet gledati duel Federera i Đokovića, bez obzira na sve, volimo mi da gledamo te. Jeste, stvarno su legendarni.
Jesu. Senka, je li imamo još neki naslov? Pa da, evo ja iz sada dnevnika? gledam iz Novog Sada ponovno najlepše utiske. Na Spensu održan tradicionalni međunarodni turnir gradova prijatelja koji je organizovao Košarkaški savez Novog Sada. Osim domaćina na turniru su učestvovali i juniori i juniorke iz Pečuja, Osijeka, Tuzle, Subotice, Beograda. Košarka je i ovog puta zbližila mlade iz regiona. Rodile su se nova prijateljstva. Organizator zaslužuje pohvale za učinjeno. Eto, još jednom dokaz da sport nema granice. Da, nema granice, ali ne znam, jesi uspeo da ispratiš vaterpoliste naše na Evropskom prvenstvu, kako njih komentarišeš, da li je to neuspeh i peto Mislim mesto? da nije neuspeh. Mislim, u odnosu na to na šta su nas oni navikli, jeste. Kako bi izgledalo da smo peti put bili evropski prvaci? Pa mislim da ne bi bilo. Mislim, meni je to možda najbolje poređenje. Dosta sam u Americi dok sam bio pratio neuspeh naših košarkaša, opet pod znacima navoda neuspeh, peto mesto na svetskom prvenstvu. I ta analiza zašto smo mi završili peti je trajala 3 meseca nakon prvenstva. I mene je to fasciniralo kako da ne komentarišemo što fudbaleri nikad nisu prošli grupnu fazu svetskog prvenstva, a opet neuspeh je kad košarkaši završe peti na svetu. To je neki neuspeh koji se analizira, evo, do dana današnjega od prvenstva je prošlo 6 meseci skoro. U septembru se završilo. To je nešto verovatno što se tiče sporta. Onda toliko je popularniji da je... I ono što ja hoću da pitam, koliko košta šišanje tamo u Mizuriju, gde se bio imenu jedan naslov u današnjem dnevniku potrošačkog ćoša, kaže za žensko šišanje i do 1000 dinara. Pa eto, koliko je? Pa ja znam za muško šišanje, žensko nisam tamo imao prilike. Ajde, čujemo, koliko je od 200 pa naviše. Da, pa bilo je 13 ili 14 dolara, znači ako se to prebaci u dinare, tačno se pomnoži sa 100, 1300, 1400 dinara, s tim što se tamo bakšiš negde podrazumeva, tako da to izađe i malo više, izađe na neki 20 dolara uglavnom. Kod nas je 1000 dinara i zavisi koliko ste posopet. široke ruke, to je. Da, i jesu skloni da daju tamo bakšiš u Americi? Jesu, stvarno te neke profesije gde se podrazumeva bakšiš, retko ko će uskratiti tog koji vam pruža taj servis. Tamo od zanata može dobro da se živi, da se dobro zaradi, ali eto, i ovde je to sve više slučaj. Kakva je tamo perspektiva za naše ljude? Za zanatlije naše. I uopšte za ljude koji odu. Znamo da je mnogo mladih odlazilo iz naše zemlje, work and travel na 6 meseci, pa su pokušavali da ostanu, neki su ostajali i ilegalno na razne načine se dovijali da ostanu. Da, stvarno sam sretao razne iskustva i ljude koji su ostajali ilegalno i ovi koji su uspeli da se snađu pa da nađu posao u struci. Pošto stvarno dosta naših ljudi odlazi tamo sa nekom fakultetskom diplomom, ali nemaju prilike da iskoriste, nego rade poslove ili u kafićima kao neki serveri, konobari, baseri. One posle koje ne bi ovde radili nikada. Da, definitivno. M zato što su školovani za neke druge stvari, M zato što nije toliko dobro plaćeno. A teže posle da iskoriste to njihovo školovanje? Tamo ili se zadovolje prosto tom dnevnicom ili platom? Teže da se iskoristi, sigurno. Mislim, ima malo jednog i drugog, ali više do toga što je teže da se iskoristi. Ta diploma i kad bi se nostrifikovala, drugi je sistem školovanja, oni dosta se fokusiraju da baš bude usko specijalna ta oblast u kojoj ste se vi usavršili. Dakle, nema sad, ne znam, diplomac u filozofiji, književnosti, sad govorimo o društvenim naukama ili posebno u tehničkim naukama isto dosta se gleda da bude usko stručno znanje i da se taj koji završi tu oblast fokusira na jednu stvar i da onda bude konstruktivan za to društvo i da doprinese nazad. Dakle, uglavnom ne uspevaju da naše diplome tamo iskoriste. Da, češće je slučaj da upišu neki fakultet tamo i da onda preko toga i nauče engleski malo bolje i da onda steknu te neke poslovne kontakte koji će im omogućiti zaposlenje kasnije. Da, Aco, Federer ubedljivo u trećem gemu petog seta, 40 ništa vodi, nije uspeo da uzme break, ali koliko vidimo ubedljivo na svoj servis, sve ide ka tome da će on biti, ako Novak pobedi, protivnik našem Novaku u polufinalu. I to je to. Hvala ti na... Hvala ti, dobrodošao ti nama posle 2 godine na RTV i da primeniš ono što si tamo naučio. Hvala na izdvojenom vremenu, znamo da radiš večeras Vojvođanski dnevnik, tako da bit ćeš u prilici da izvestiš sa mečeva i ko je Federerov protivnik. Ako uopšte Federer prođe, vidjet ćemo. Ako uopšte prođe, eto, nadamo se zbog svih ljubitelja tenisa da će proći Federer. Iskreni klasik će biti u polufinalu. Hvala vam. Hvala ti, Konac, što si bio naš gost. Sad idemo do Kikinde.